porodica i čitavo selo tuguju. Crne slutnje porodice zadesile su pre nepunih godinu dana, kada je nestao pokojnikov tri godine mlađi brat. Tražilo ga je gotovo dva dana čitavo selo i mnoge policijske patrole, a pronađen je kako spava u senu pored kuće. Roditelji petoro dece žive od nadnice. Deca su, kažu komšije, vredna i radna. Nije rasvetljeno do kraja ni zašto se devetogodišnji dečak iz ove kuće krio, a usledila je sada tragedija umesto prošlogodišnje crne slutnje. Šta se dogodilo po svoj prilici, sada će zainteresovati nadležne, ali je činjenica da je skoro tek započet život ugašen. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Ukoliko vam se sviđa sadržaj, podržite rad kanala tako što ćete ga lajkovati i zapratiti. Dečak se, kako saznajemo, kao i obično vratio iz škole i majka ga je poslala da ode nešto da ih donese sa potkrovlja. Otišao je da me posluša, kao i obično, bez pogovora, a kad sam videla da ga duže vremena nema, otišla sam za njim i videla jezivu scenu. Moj sin je visio na užetu, obešen, rekla je dečakova majka D.N. Užasan prizor, ne dao Bog to ni jednoj majci. Činilo mi se da će srce odmah da mi iskoči, rekla je D.N. Majka je zajaukala, čulo se na sve strane. Komšije su pozvali hitnu pomoć doma zdravlja u Loznici, koja je stigla brzo. Lekari su pokušavali više od pola sata da reanimiraju dečaka, ali ispostavilo se, nažalost, da pomoći nema. Porodica i čitavo selo tuguju. Crne slutnje porodice zadesile su pre nepunih godinu dana, kada je nestao pokojnikov tri godine mlađi brat. Tražilo ga je gotovo dva dana čitavo selo i mnoge policijske patrole, a pronađen je kako spava u senu pored kuće. Roditelji petoro dece žive od nadnice. Deca su, kažu komšije, vredna i radna. Nije rasvetljeno do kraja ni zašto se devetogodišnji dečak iz ove kuće krio, a usledila je sada tragedija umesto prošlogodišnje crne slutnje. Šta se dogodilo po svoj prilici, sada će zainteresovati nadležne, ali je činjenica da je skoro tek započet život ugašen.